Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj drugi challenge. Danas radimo vitamin C challenge. Dakle, evo, jedan čitav tablet stavim u usta i u deskripciji ću challengeovat jednu osobu. Ne znam kako će biti, izvinite zbog ovog po drugi put, pošto snimam preko tableta, pa mi nije dobro. Hajde. Oj Bože, zašto sam ovo radio? Mislio sam da će biti malo ljepše kad ono vidi. Dakle, ljudi, u deskripciji će biti challengeovan YouTuber danas. Nadam se da ste uživali, ja ne mogu više Boga da snimam. Ufati me u vratu. Pozdrav svima, lajkajte, šerujte, pošaljite Edin Creations ovaj video, znači da sam da zazima Edin Creations. Pozdrav.